Evo, ja sam srećan i zahvalan Bogu što mogu da ovog subotnog prepodneva budem sa vama. I u Gospodu ljubazna braćo i sestre, želeo bih ja da kažem nekoliko reči sada, jer je sada bolja prilika nego uveče, kada bude tu po meni nekako malo i zvaničnije i kada bude ono posljednje predavanje. Hteo bih da nešto kažem ono što je već brat Lune dobrim delom i rekao. Ja priznajem, osjećam čast da budem deo jednog tima ljudi koji radi za stvar Boga. Vi znate kako se ljudi osjećaju i kako su mlade osobe sretni kada dobiju poziv da idu na Harvard, da se zaposle u nekoj čuvenoj firmi. S osjećanjem važnosti, ponosa i sreće i radosti oni to govore drugima i tako. Mislim da mi ljudi nismo uvek svesni, a trebali bi da budemo mnogo svesni i radosni, što imamo jednu veličanstvenu priliku, a to je da radimo u firmi, u poslu najvećeg i najuzvišenijeg bića našeg stvoritelja i našeg Boga. I ja kažem, zaista se osjećam zadovoljno, osjećam se srećnim što sam na neki način deo ljudi koji su učestvovali u ovoj projektu, u ovoj evangelizaciji. Pre 6 meseci pastor Lund mi je napisao jedno pismo i pozvao da dođem u vremenu. Nije mi baš odgovarao termin, priznajem. To nije bilo vreme kada, više mi je odgovarao malo kasnije, ali on je, vi ga znate, verovatno, ja sam osjetio, on je ljubazno insistirao na onome što je, mislim, na kraju ispalo dobro i on, eto tako, me pozvao i zamolio da ipak nekako pokušam da nađem priliku i da se organizujem drugačije i zato bi na početku rekao hvala pastoru Lunetu na pozivu i na upornosti da evo dođem ovde i da budem ovde zajedno sa vama u jednom ovakvom jednoj evangelizaciji. Također bi ja rekao da sam zahvalan porodici Ralić što po ko zna koji put se tu osjećam kao kod kuće. Tu mi je baza i odatle onda idem i radim druge poslove. I hvala i njima, evo oni su i ovde i zaista se od srca zahvaljujem što su mi pružili i meni i mojoj supruzi zaista jedan topao dom gde se osjećam kao kod svoje kuće. Isto tako želim se zahvaliti i svima vama koji ste me pozivali čiji sam gost bio. Vodili ste me, pozivali, osjećam se zaista prijatno i zaista mi je bilo drago što sam mogao biti vaš gost i uživati vašu srdačnost i gostoprimstvo. Malo mi je žao što nisam mogao na sve pozive da se odozovem, mnoge od vas poznajem, zvali ste me, ali jednostavno nemoguće to sve bilo staviti u ovaj kratak period, a i vama se zaista zahvaljujem srdačno što ste me pozvali. Kažem, iskreno mi je žao što eto nisam bio gost kod svih vas koje poznajem. I još jednu stvar bih rekao, da odlazim odavde bogatiji nego što sam došao ovde. Bogatiji za iskustvo koje sam stekao i ono što je isto važno za nova prijateljstva koje sam stekao ovde boraveći u vašoj sredini. Zahvalan sam i svima onima koji su tu u senci, koji sve ovo tehnički sređuju, mi ih ne vidimo, ali da bi ovo predavanja bila vidljiva, da bi bila ozvučena, da bi to sve funkcionisalo kako treba, tu jedan tim tehničkog osoblja zaista vrlo lepo i vrlo profesionalno obavlja. Hvala i njima što nam pomažu da sve ovo bude kako treba. Ali David kaže, ipak ne nama, Gospode, nego svom imenu daj hvalu i slavu, jer je sve što je dobro i što smo dobili i što je uspešno, ipak dar Svevišnjega. I zato na početku ovog predavanja bih rekao hvala Bogu za to što nas je skupio ovde i što nam je pomogao da sve ovo što smo radili uradimo. A evo imamo i sada još jedan posao pred nama. A to je da malo usmerimo našu pažnju i naše misli na naše telo i na jedno veličanstveno delo. Ljudi hoće da putuju po svetu, hoće da ulaze tamo u mikroskopima, u tajne ćelije, neki govore da žele da putuju u svemir, tamo prijavljuju se da budu kandidati da idu na tim letnicama u svemir, ali ja bih vas pozvao na jedno veličanstveno i na jedno predivno putovanje, a to je da uđemo i da proputujemo kroz jedno veličanstveno delo koje se zove naš ljudski organizam. A najlepši deo i najčudesniji deo našeg organizma jeste mozak. Svemir je premali i, mogu da kažem, manje savršen i manje veličanstven, u stvari on je savršen, ali još veličanstveniji je naš mozak. Pa ajde da putujemo malo i da se upoznamo sa našim čudesnim mozgom.
ta bih hteo da kažem. Odnosno, imali smo uvodni stih koji kaže: ljubi Gospoda, Boga svojega, svim srcem svojim, svom snagom svojim, svim umom i svom misli svojom. Hrišćanstvo je uzvišena nauka. Najuzvišenija. Tako ja verujem, tako i vi verujete. Da bi je shvatili i razumeli hrišćanstvo. I ne samo to, da bi to hrišćanstvo se na neki način otelotvorilo ili spoljilo u našem životu, potrebna je izuzetna svest i izuzetan razvoj naše duše i našeg mozga. Da bi se u svoj lepoti i veličanstvenosti hrišćanstvo moglo ispoljiti u našem životu, naš mozak, naše biće mora biti još na višem nivou nego što se sada nalazimo. Hrišćanstvo traži visoko razvijenu svest, mozak, centralni nervni sistem posebno. Priča o mozgu je u stvari priča o veličanstvenosti stvaranja, priča o ljudskim odnosima, o porodičnim odnosima, odnosima između muža i žene ili između muškarca i žene. Priča o mozgu je priča o našem spasenju. Pa vidjet ćemo u ovom predavanju, delimično ćemo dodirnuti sve ove segmente. Znači, govorit ćemo o mozgu, govorit ćemo o stvaranju, o ljudskim odnosima, to muškarcu i ženi, a također ćemo govoriti o mozgu, malo ćemo se osvrnuti i na spasenje. David je morao da izgovori ove reči, koje na kraju izgovara svaki čovjek koji dođe u dodir sa veličanstvenim delom Božim. Hvalim te Bože što sam divno sazdan. Divna su dela tvoja, a duša moja to zna dobro. Što više budemo upoznavali dela Svevišnjega, posebno naš ljudski organizam, naše poštovanje, naša zahvalnost prema Bogu bit će uzvišenija. Veliki Einstein je morao da kaže, nakon svojih otkrića i saznanja, morao je ne samo da kaže, nego da padne na kolena i da izgovori one čuvene reči: osjećam se kao jedno malo detence koje skuplja tamo neke belutke na obali jednog beskrajnog okeana istine. I kaže pred tim stvoriteljem, kaže: ja se poklanjam, poštujem ga i hvalim ga. Ko hoće da bude prvi, neka bude sluga, kaže Isus. Pa to je istina i kada posmatramo naš ljudski organizam. Evo, stavit ćemo jednog čoveka pred nas i gledat ćemo ga. Tu se nalazi trbuh, je tako? Važan deo tela. Tu se nalazi grudni koš, imamo vrat, imamo glavu. Ono što je najvažnije nalazi se na najvišem mestu. Postoji sklad između položaja jednog organa i njegovog značaja. Što je jedan organ na višem mestu, on je značajniji i čoveka čini čovečnijim. Za čoveka specifičniji. Dakle, grudni koš je iznad trbuha, samim tim važniji su organi u grudnom košu nego organi u trbuhu. Ili još više, glava se nalazi na vrhu našeg tela i ona je samim tim i najvažniji deo našeg tela. Ko hoće da bude prvi, neka bude sluga. To je malo nelogično. Totalno, ko hoće da bude sluga od vas? Kad bi pitali, sad napravim anketu, šta bi želi da budete u životu, ne znam da li bi neko stavio da hoće da bude sluga. Biti sluga, pa ne znam, ja, to baš nije mi, ne deluje mi atraktivno i primamljivo. Ali, telesno mudrovanje je u suprotnosti sa božanskom misli ili sa hrišćanskim principima. Mozak služi svakom deliću našeg tela. On saosjeća sa svakim delom i organom. On čuje svačiji poziv i reaguje na svačiji apel. Mozak je sluga celom našem organizmu. I zato je prvi. Zato je stavljen na vrh našeg tela. On je najvažniji jer saosjeća sa svima, jer razume svakog i svakom je spreman da pomogne i svakom služi. A i u našem životu, evo sada kad dalje, dobro, mi tu imamo i, uglavnom su mlađa i srednja populacija, ali ajde malo sada se okrenemo, mi koji smo malo stariji, da se okrenemo i da vidimo koje su osobe u našem životu nama na prvom mestu. Ko se nalazi na prestolu našeg srca od ljudi? Oni koji su sebični,
koji su samo tražili, samo iskali. Ko je nama na prvom mestu u našem životu? Sigurno osoba, normalno, deca naša, je tako? I kad sklonimo decu na stranu, pamtimo, čak i kad umiremo, čovjek se seća koga? Svoga oca i svoje majke. Zašto? Pa to su osobe koje su nam ceo život služili. Meni neki put, oni koji gledaju malo moju majku i slušaju mene i to sve kad ona priča sa mnom ili sa nekim drugim detetom, oni imaju 87 godina, oni dan danas hoće meni da... Ja sednem, ona mi gurne jedan tanjer. Tu ima 5-6 stvari. Ja počnem da je to, ona mi gura drugi, treći, četvrti. Ja kažem, mama, pa to je tu sve na stolu, mogu ga dohvatiti. Kaže, pa ja ne mogu, a da tebi ne služi, da tebe ne nutkam. To je nemoguće i zato su osobe, zato pamtim osobe koje nam ceo život služe. I ona je istina, evo, brat Luna je malo to dodirnuo i ja to moram da kažem, mislim da bi bilo pošteno. Iza svakog velikog čoveka, iza svakog uspešnog čoveka uvek stoje dve žene. Jedna je majka, a druga je njegova supruga i njegova žena. Koja u senci stoji, koje služe, sve pokrivaju ostalo da bi taj muškarac mogao da napreduje. To tako i treba da bude, ja mislim. Da je to tako Bog učinio, samo mi neki put treba to da malo toga budemo svesni, da priznajemo malo češće i mislim da će biti odmah lakše i više mira i tako. Ajdemo mi na našu temu da krenemo konačno u mozak i da se upoznamo sa delovima mozga. Prvi deo mozga jeste produžena moždina. U njoj se nalaze centri za vitalne funkcije. To je najstariji deo mozga. Što znači najstariji deo mozga? To je prvi deo mozga koji se stvori dok se još nalazimo u utrobi majke. Znači, prvi deo mozga koji se formira jeste produžena moždina. U njoj se nalaze vitalni centri. I to, centar za apetit, centar za pijenje vode, centar za disanje, tu se nalazi centri za kasnije koji dolaze za kretanje i tako. I sad moje pitanje, evo, počinjem da vas ispitujem. Znači, spomenuo sam centar za pijenje, centar za vodu, centar za unos vode, centar za hranu, centar za disanje, kasnije će doći centar za kretanje. Da vidimo, šta mislite, koji centar je prvo stvoren od ova četiri centra? Mlađe, da vidimo. Koji bi vi prvo centar stvorili i stavili? Da čujem, kažite to. Centar za vodu bi stavili na prvo mesto. Na drugo mesto? Apetit, zelo, dobro. A šta bi vi stavili? Onda vidimo. Šta bi vi stavili? Centar za disanje. Dobro. Sad treba da mi izaberemo. Ajde da vidimo. Kod Einsteina je došao asistent i pitao ga, profesore, evo ja sam nešto, imam neku ideju, nešto novo da napravim. I evo, pogledajte vaše mišljenje o tome. Kaže, neću da gledam. On se malo iznenadio, malo mu bilo neprijatno. Kaže, nema potrebe mene da pitaš. Kaže, pa koga da pitam ako neću vas? Kaže, idi i vidi kako je to Bog, kako je Bog stvarao i kako je on, prilikom stvaranja, kako je on radio i kako je razmišljao. Svako veličanstveno i uspešno i veliko delo je imitacija Božjeg dela. Vidimo avione, vidimo automobile, sve to imitacije, kompjuteri su imitacija centralnog nervnog sistema. Kako je Bog stvarao? Šta je Bog prvo stvorio? Od ovih stvari. Šta kaže u Bibliji? Šta je prvo stvoreno? Tamo, znači, drugog dana, pa onda trećeg. Kao je redosled stvaranja? I kako je tim redosledom stvaranja u stvari taj redosled stvaranja imitira u stvari embriološki razvoj čoveka? Šta je Bog stvorio? Ajde vidimo ko hoće da kaže. Šta je Bog stvorio? Prvo hranu, vodu ili vazduh? Šta je prvo stvorio? Pa vazduh je Bog stvorio. Kaže, drugog dana stvorena je atmosfera. Pa onda je na ovoj zemlji, na planeti, izdvojio vodu, je tako? Pa kad je izdvojio vodu, onda je posle toga, tog istog dana, ali u drugoj fazi tog dana, stvorio hranu. Tako isto i u našem organizmu. Prvo se sintetiše centar za disanje. Pa onda centar koji cirkulaciju obavlja.
pa onda centar koji upravlja apetitom. Mi kada imamo pacijenta koji leži, koji je klinički mrtav, šta ćemo mu prvo dati? Da jede ili prvo dati kiseonik? Kada je neko klinički mrtav, mi ga prvo šta? Opet imitiramo delo Božje. Opet prvo mu uradimo ono što je Bog kada je stvarao zemlju uradio. Prvo mu ubacimo vazduh, je li tako? Pa kad ubacimo mu vazduh, onda idemo, šta? Pokrećemo cirkulaciju ili vodu, tečnost u njemu. I kad on, kad mu počne srce raditi, kad mu počne da diše, onda mu uključimo infuziju, počinjemo, ubacujemo hlor, šećer i tome slično, počinjemo da ga hranimo. Dobro. To je samo kratki malo kretanje u stvaranje. Mi ne moramo čak ne moramo ni znati anatomiju i fiziologiju. Ajde da pogledamo našu planetu od gore i da vidimo čega ima najviše. Pa onoga čega ima najviše sigurno i to najvažnije za život čoveka i onoga što se nalazi na ovoj zemlji. Najviše ima atmosfere, vazduha, potom vode, pa potom tla sa hranom. To je samim tim i redosled važnosti za naš život. A to je u stvari i redosled prilikom embriogeneze, prilikom sazrevanja centara u produženoj moždini. Mali mozak, opet o malom mozgu, mogu tu istu priču da vam ponovim, ali neću, jer hoću da nešto drugo još da kažem i da završim na vreme. Mali mozak je, ili zadnji deo mozga, on je zadužen za automatske pokrete, hodanje, vožnju i reflekse, orijentaciju, ravnotežu i pamćenje tih pokreta. Mi kada idemo, kada hodamo, da li mi razmišljamo, kolena treba da se savije, stopala, ovaj položaj i to sve, da li to o tom razmišljamo? Ne. Zašto? Kao mali mi smo naučili da hodamo i ta šema ili komplet koji se zove umeće hodanja, to je u našem mozgu smešteno, u stvari u našem malom mozgu, tu je memorisano i mi samo automatski kad poželimo da hodamo, čitav paket pokreta koji učestvuje u hodanju se aktivira, razumete? Znači, nema sad mi stalno razmišljamo o kretanju. Znači, mali mozak, on je memorisao sve te automatske, mnoštvo tih automatskih pokreta koji su neophodni za hodanje. Kad čovjek jednom nauči da hoda ili da vozi bicikl, on to više nikad ne zaboravi. Zašto? Zato što je pamćenje tih pokreta smešteno i zacementirano gde? U malom mozgu, koji se zove još cerebelum. O tome neću više. Idemo na limbički sistem, veoma interesantan i veoma značajan za preko 50%, za bar 50% ljudi ili pak populacije. Za neko je to i najvažniji, jeste veoma važan, možemo reći temelj psihičkog razvoja počiva na limbičkom sistemu, posebno je razvijen u jednom delu populacije. To je srednji mozak ili međumozak. Tu se nalaze centri za osjećaj, nagone i emocije. Šta je osjećaj, šta je emocija, to je posebna priča. I veliki mozak, to je u stvari veliki gospodar, najmlađi deo mozga, i taj veliki mozak ili moždana kora jeste kruna čitavog centralnog nervnog sistema. Srce se često spominje u Bibliji. Zato onaj stih, veselo srce pomaže kao lek, a duh žalostan suši kosti. Na čega se misli kad Biblija govori o srcu? Iz koga izviru pomisli, ideje, planove i tome slično. Kada Biblija kaže da ću vam izvaditi srce kameno i staviti srce mesto, na čega se misli? Na koju transplantaciju? Koji organ i deo tela će biti transplantisan? Koji? O kom tom organu Biblija misli? Kom delu našeg tela Biblija misli kad kaže izvadit ću vam srce kameno i stavit ću vam srce mesno? Ili srce je veselo, srce pomaže kao lek. Na čega se misli? Na onaj organ u grudnom košu? Ne. Misli se na jedan deo mozga. Koji deo mozga? Racionalni deo, na pamćenje, na inteligenciju, na čega? Na emocije, odnosno na strukturu u kojoj se stvaraju emocije, a to je limbički sistem ili još uže rečeno, to je hipotalamus. Znači, limbički sistem je centar emotivnog života. I kad kažemo srce, to se misli, kad Biblija govori o srcu, misli na limbički sistem ili još uže na hipotalamus. Hipotalamus je srce mozga i čovekove duše. Mesto gde se nematerijalni, odnosno duševni procesi
pretvaraju u nešto što je materijalno, a zovu se hormoni. Zapamtite, hipotalamus je deo mozga, deo recimo radost, jer to je nešto materijalno, možemo opipati. De radost, tuga, se pretvori u nešto što mi možemo izmeriti u laboratoriju, što se zove hormon. Tu se nalaze nagonski centri. Kad govorimo o nagonima, postoji nagon za samoodržanjem i nagon za održanjem vrste. Nagon za samoodržanjem počiva na nagonu za jelom, pićem i onaj refleksni nagon da se izmaknemo kad neka opasnost preti. Centar za osjećaje i emocije se nalazi. Osjećaj je trenutni doživljaj, ono toplo, hladno, vruće, bolno i tako. Lep miris, neprijetan miris, to su osjećaji, a osjećanja su ono što se stvori u našem mozgu i što je trajnije na osnovu određenih osjećaja. I ostali neki centri, kad kažem ostali centri, tu pre svega mislim na pamćenje, na učenje. I činjenica je da učenje i pamćenje itekako imaju veze sa čime? Recimo sa raspoloženjem i sa našim emotivnim statusom. Mnogo bolja atmosfera, mnogo bolje atmosfera za učenje je mnogo bolja ako je radosna atmosfera nego ako neka napeta. I zato Biblija kaže, Bog ne želi da ga mi doživljamo kao prvenstveno strogog sudiju, neko strogo biće. Kaže, to je đavolski plan. Bog želi da ga doživljavamo pre svega kao jedno biće koje nas beskrajno voli. I onda služba Bogu neće za nas biti ovo moram, želeo bi ono što je zabranjeno, ali tu je tamo neko me posmatra i šta? I kaže, Bog ne želi da mu služimo mrzovoljno, da mu budemo poslušni zbog moranja, nego zašto? Da naša poslušnost bude plod jednog emotivnog, snažnog emotivnog odnosa koji osjećamo i koji imamo sa našim stvoriteljem i sa našim velikim roditeljem. Moždana kora sastoji se iz nekoliko delova. To je sljedeći deo mozga. Znači imamo produženu moždinu, imamo mali mozak, imamo limbički sistem i imamo moždanu koru ili korteks. Sastoji se iz temeljnog dela. Tu se nalaze centri za dodir, prostorne odnose, znači jezik, reči, tu se matrički računi, tu su smešteni centri za ove funkcije. Slepoočni ili temporalni deo je obrada zvuka. Znači, taj deo koji se tu nalazi, on je zadužen za zvuk, što nije nelogično. Zašto? Pa evo, tu nam se nalazi centar za sluh i tu je odmah u komšiluku. Ne, slušni aparat je tu, a centar za sluh je odmah tu u komšiluku. Potiljačni deo povezan je sa čulom vida i obruda vizuelnih podataka. Znači, mi vidimo tamo, šta ja znam, neke boje. Te boje mozak obradi, kaže, ta boja predstavlja u stvari boju cveta koji mi volimo. Idemo na najvažniji deo našeg mozga, to je čeoni, frontalni režanj, koji određuje naš karakter. Znači, centar za karakter se nalazi u našem čeonom režnju. A to je, tu se nalazi u stvari, čeoni režanj je centar za našu duhovnost, za našu etičnost, moralnost, i za našu volju. S tim što volju možemo definisati kao mišićni organ čovekove duše. Sad ja dolazim u iskušenje da vam pričam o volji, ali zapamtite, evo, samo ovu stvar. Biblija i duh proroštva govori puno o volji. Jaki i uspešni ljudi su ljudi koji imaju snažnu volju. Znači, ako hoćemo da imamo mišića, da budemo jaki telesno, šta moramo raditi? Moramo vežbati, moramo trenirati te mišiće. Tako i volja je mišićni organ naše duše. Da bi bili uspešni ljudi, moramo imati jaku volju. Kako doći do jake volje? Pa kao i do jakih mišića. Moramo uzeti teg i taj teg dizati. Tako? I kad budemo to radili, naša volja će biti sve veća i veća. Šta je teg za našu volju? Šta mislite? Ili kako jačati volju? Izvolite?
Dobro, znači jačanjem našeg mozga. Znači, šta su tegovi za volju? Zvolite? Kažite glasnije. Nevolje ili iskušenja su tegovi kojim se jača naša volja. Pa sama reč kaže. Nevolja, i mi se molimo Bogu, pomozi nam da budemo jaki, dakle, se to molimo Bogu. I Bogu usliši našu molitvu i pusti nam nevolju, i šta mi radimo? Pobegnemo od nevolje, dakle? Pa on pusti drugu, malo veću i malo čašu koja je malo gorčija, i šta mi? Opet hoćemo da pobegnemo od toga. Znači, nevolje su to je trening ili teg za jačanje naše volje. Kaže jedna misao, kaže, vaspitanje deteta će biti mnogo uspešnije ako uskraćujemo njima želje, a ne da zadovoljavamo. Znači, mi možemo razvijati volju kod malog deteta. Kako? Ako im ne uskraćujemo želje. Zato su očevi naročito bitni u vaspitavanju dece. Majke su sklonije da budu servisne, da budu u službi uvek, ali ne zaboravite. Moja baka, rođena u 19. veku, je rekla mojoj mami, kad dete nešto baš jako želi, onda mu to nemoj dati. Mama je gledala, mislila šta sad ona govori to, ali kaže, posle sam shvatila da to je istina. Ako hoćete da imate decu koja će biti čvrste i jake volje, onda još u ranom detinjstvu, kad nešto jako traže, nemojte im dati, nemojte im sve davati što žele. Na kraju Biblija, odnosno 10 zapovesti, koja reč je najčešća tamo? Se upotrebljava. Ne. Mi bi ovo, a Bog kaže ne. Mi bi ono, a Bog kaže ne. Dakle, mi bi lakšim putem da idemo, telesnim putem, ali Bog šta kaže? Nemojte vaše želje da zadovoljavate. I tako se razvija čovečija volja i tako dobijemo jake i snažne ljude. Čeoni Režen je najveći kod čoveka. Tu se nalazi centar za razmišljanje i intelekt. Centar za razum, centar za planiranje, centar za psihološku introspekciju, odnosno samo posmatranje i samo ispitivanje. Znači, čelni režan će vam raditi, znate kada? Kada posmatrate koga? Vašeg bračnog druga, dobroga posmatrate, vašeg brata u crkvi ili sestru, ljako? Što više njih posmatrate kakvi su i gde greše, vaš čelni režan bolje radi, ljako? Čelni režan radi kada sami sebe posmatramo. Nekada, a ljudi smo, mi smo ljudska bića, ali postajemo ljudi kada čelni režan funkcioniše. Pazite, limbički sistem imaju životinje, tako? I tako mu da budu emotivne, osjećajne. Ali čelni režan ima samo čovek. I mi smo ljudi onda kada nam taj čelni režan radi. Introspekcija. Sami sebe ogledajte i sami sebe ispitujte. To je mnogo, onda smo ljudi i onda nam mozak radi. Čeoni režen, kad posmatramo druge, čeoni režen ne funkcioniše. Utvrđivanje prioriteta, sposobnost da znamo šta je važnije, šta je manje važno, za to nam je bitan također čeoni režen. Staviti stvari na pravo mesto, to je velika životna mudrost. Ima šta je urgentno, ima šta je najvažnije, ima šta je važno, ali ne najvažnije, ima šta je nevažno. Mi puno puta smo u situaciji da radimo ne ono što nam je najvažnije u životu, nego što je urgentno i tako. Ne znamo da pravimo prioritete i da na vreme rešavamo stvari, ali osoba, ako nam je najvažniji cilj na prvom mestu, svi ostali podciljevi će doći na pravo mesto. Mislim da treba da znamo, da setimo onog stiha. Ljubi Boga svim srcem, a onda će tvoj odnos sa svim ljudima biti na pravom mestu i biti ispravan. Sposobnost da procenjujemo, da razmišljamo determinizmom ili kauzalitetom, uzrok posljedica. Ako uradimo ovo, desit će se to i to. To se nalazi također u čelnom režnju. Kontrola, opa, kočenje, potiskivanje impulsivnih reakcija. Znači, kočnica, to ono, želim to i to, ali stani. Jesam gladan, ali ima neko ko je važniji u mom životu, to je moje dete, prvo njega nahrani, tako? Pa kad se dete nahrani i kad to, onda ćeš ti doći na red i tome slično. Zato kaže u Bibliji, i gledat će lice njegovo u otkrivenju,
I ime njegovo biće napisano na kom mrežnju? Na čeonom mrežnju. On je najvažniji. I on određuje našu karakteristiku, našu ličnost ili karakter. I Biblija vrlo je dobro od neke stvari. Ljudi koji su pisali Bibliju i bili vođeni Duhom Božjim, prave stvari su nam pisali. Joj, šta sad reći? Imamo još još jednu temu interesantnu. Zamislite ovu stvar. U jednoj glavi dva mozga su smeštena. I ta dva mozga nisu baš uvek u nekom skladu. Nemaju uvek dobru komunikaciju. Dva mozga u jednom telu, ajde vidimo o čemu se radi. Mi imamo dva mozga, ne jedan. Svaka polovina mozga funkcioniše na različitim nivoima i različitim mentalnim područjima. Svaka polovina mozga zahteva različitu vrstu hrane kako bi bila u stanju da preživi i da se razvija. Pa ajde da vidimo o čemu se to radi. Svaka od dve polovine našeg mozga je dominantna pri različitim vrstama mentalne aktivnosti. Kad radimo matematiku, radi jedan deo mozga. Kada maštamo, sanjarimo, radi drugi deo mozga. Korpus kalozum je struktura koja spaja obe polovine mozga. I što je ova deo razvijeniji? To je komunikacija između dve polovine mozga bolja. Najveći ljudi, najkvalitetniji ljudi imaju dobru komunikaciju između ove dve polovine. Pa evo idemo dalje. Šta to znači? Kaže, muško i žensko stvori ih, tako? I šta kaže onda? Ali te dve stvarnosti biće šta? Biće jedno. I liči na ovo o čemu govorim u mozgu. Ja kad sam čitao mozak, dve polovine mozga u jednoj glavi, u jednoj lobanji, to mi je malo bilo čudno, ali evo, Biblija govori dvoje, a ipak jedno. Dve polovine, kompatibilne polovine, ne suprotne polovine, ne neprijateljske, dve uklopive, kompatibilne polovine treba da budu u jednom telu. Znate kad se naročito to vidi? Kada su dve osobe u jednom telu? Ili kruna tog jedinstva, znate kada je? Kad nam se rodi dete. U tom detetu šta se nalazi? Naše dve, tako? Polovine. Opšte jedan i drugi hromozom se spoje i mi imamo, znači, jedno novo biće, u jednom novom biću nalaze se otac i majka. I to je kruna tog sjedinjavanja i stapanja. Pa evo da imamo levi korteks. Leva polovina mozga pretežno se bavi akademskim aktivnostima, kojim logika i analiza, reči i brojevi, matematika i gramatika. Znači, matematika, gramatika, i takako imaju veze, linearnost, nizovi, liste, ovo ide iz ovoga, ovo je posljedica onoga. Einstein je imao dominantan levi korteks i normalno, vi već znate koji pol se može pronaći u ovom levom korteksu. Ovo malo više liči na muškarca, tako? Dok je levi korteks uposlen, desni korteks se odmara, spreman da uskoči u pomoć ako zatreba. I ovo je bilo upoznavanje sa levim korteksom. Idemo na desni korteks. Imaginacija ili mašta, sanjarenje, prostorno poimanje, trodimenzionalnost, boje, ritam, celovitost, sposobnost sinteze. Kod Picassa i Mozarta i umetnika, a i kod žena, ova polovina mozga je razvijenija. Svi smo različiti, ali šta kaže apostol Pavle? Ali smo delovi jedne celine. Ne, zato što kaže? Ne može, to nikada se ne desi, nikad ruka ne kaže, ne treba mi noga. Ali šta možemo čuti od ljudi, različitih ljudi? Mislim da je jedna od ključnih pouka za zajednicu, za crkvu, kao organizaciju, da shvati da smo svi različiti. Ali ne znači zato manje vrednim. Svi smo različiti, ali treba da se ukomponujemo u jednu celinu. Teško je i umeće je kada lider crkve to uspeva.
To je, mislim, jako težak posao i to ima osobe koji su rođeni lideri, oni to nekako uspevaju ili pokušavaju da okupe, ali ne zaboravite da moramo naučiti jednu pouku. Ja znam da u praktično, sad kad bi tu bili, sedeli na skupštinskim sednicama i odborima, onda bi vidjelo da ko shvata, tu se vidi ko shvata, ko ne shvata. U jednom momentu šta? U jednom momentu čovjek treba da trči i noge funkcionišu. U jednom momentu šta? Osoba koja ima smisla za estetiku, ona treba da bude glavna. U drugom momentu kad se priča o muzici, Dragan Ivanov treba da čuti, ne da se on trpa da tu počne da vam peva. To, kad neko bolestan, onda ja treba da dođem do izražaja. Znači, to, svi smo različiti i to ako shvatimo, zato što on različiti ne mora da znači da ne valja. Mi imamo problem na Balkanu, veliki problem. Čim prepoznamo različitost, šta hoćemo sa različitošću da uradimo? Ne da se upoznamo sa njom, ne da se različitošću obogatimo, nego šta? Da zbrišemo ispred nas različitost, da ne postoji. Mi postajemo agresivni kada vidimo da je neko različit. I to mi, ljudi koji smo na Balkanu ili rođeni tamo, moramo naučiti. Idemo dalje. Za svakog koga se kaže ironično da ima prosječan mozak, ima mnogo veće sposobnosti i potencijale nego što se to do sada verovalo. Važna misao. Taj koji ima prosječan mozak u stvari i takako ima velike potencijale, ali su ti potencijali zakopani. Koji iz dana u dane postaje sposobniji, korisniji, ne ispunjava svoj životni cilj, kaže Jelena White u knjizi Hristove očigledne pouke. Svaku sposobnost treba razvijeti do najviše mere da bismo sve što nam je dato mogli iskoristiti najbolje. Treba težiti ka savršenstvu svakog organa svog tela, svake osobine svoje duše. Treba težiti ka savršenstvu kada? U mladosti. Ja se sećam kao mladi sam čitao jednu knjigu, zove knjigu Vaspitanje. Kaže, učite se da svaki posao uradite što brže i što kvalitetnije. Najkvalitetnije što možete u datom trenutku za najkraće moguće vreme. Nije rešenje da radim neki posao godin dana, možemo uraditi za jedan dan. Pa kao kvalitetu sam uradio. Znači, najkvalitetnije što možete za najkraće vreme. To će vas učiniti ljudima poput Danila i Josifa ili Mojsija. To će vas naučiti uspešnim ljudima. I to kad budete kao mladi naučili, onda ćete biti, iskakat ćete uvek u svom društvu i uvek ćete biti gore, a nikada dole, uvek glava vašim prijateljima, a nikada rep. Falsifikat poniznosti. Priznaje, ovo mi je, ovaj odlomak se učinio jako važnim i evo, treo bi da ga pročitamo. Isto iz Hristovih priča o talentima. Često smo skloni da duh lenjog sluge nazovemo poniznošću. Šta se desi? Onaj koji vodi crkvu i šta kaže? Ajde, brate, uradi to i to. Nemoj, pa ajde, to treba. Neću ja da se ističem. Znači, oni koji radi, tako, on se ističe, a on koji neće da radi, koji je lenj, kakav je on? On je smeran, tako? I vam se dešavalo to, jeste imali prilike? Neću ja. I šta kaže? Često sam sklonio da duh lenjog sluge nazovemo kako? Poniznošću. Međutim, prava poniznost izgleda sasvim drugačije. Biti ponizan ne znači ostati patuljak u intelektualnom pogledu. Mojsije je bio ponizan, ali nije bio patuljak. Nemati nikakvih stremljenja ili pak biti kukavica u životu, izbjegavati odgovornosti i obaveze i straha da ih nećemo uspešno izvršiti. Prava poniznost postiče čoveka da u svemu ostvaruje božansku nameru, oslanjajući se u veri na njegovu snagu. Dakle, neko vam kaže radite to i to, šta treba da bude naš odgovor? U redu, radit ću. Kako? Najbolje što mogu u najkraćem mogućem vremenu. To neće biti, to će biti savršeno u datom trenutku. Kroz 5 godina taj vaš princip dovešće vas da budete daleko, daleko na višem nivou nego pre 5 godina. Što znači imati talenat? Imati nešto što drugi nema, tako? Ne. Imati talenat za nešto. Ne znači imati nešto što drugi nemaju, nego imati samo to razvijenije i stimulisanije nego što je slučaj kod drugih ljudi. Talentovano za nešto, to je opis područja hemisfere koje smo samo uspešno ili uspešnije razvili odnosno neke druge sfere. Netalentovanost, to je opis područja koja spavaju, a ne koja nemamo. Zapamtite ovo. To je opis područja koja su pospana.
I to je ona priča o, ona, o, o onim, priča o talentima. Znate onu priču? Onaj je imao talent, ali šta? Zakopo ga. Znači, on postoji tu, ima ga, ali ga mi ne zalivamo i vežbanjem ga ne razvijamo. Razvijanje uspavanih sposobnosti povećava razvoj već postojećih razvijenih sposobnosti. Da bi bili dobri matematičari, moramo biti osobe koje se bave umetnošću. Da bi bili dobri sociolozi ili ljudi koji se bave društvenim naukama, moramo malo se baviti i prirodnim naukama. Rezultati testova inteligencije se mogu znatno poboljšati određenim vežbama. Evo, samo ćemo vam otvoriti vrata, neću pričati detaljno, samo ću vam nagovestiti ili otvoriti vrata, vi onda posle o tome razmišljajte nekim drugim prilikama i tu, te ideje možete razvijati. Duhovne pouke iz mozga. Milost i istina, srešće se, pravda i mir poljubit će se. Na čega vam oliči? U jednom, jednako, na jednom mestu, šta? Spojila se milost i istina. Pravda i mir. Kad kažemo milost, šta mislite? Gde se milost stvara? U kom delu mozga, koji deo mozga radi kad smo mi milostivi? Kad, mislim na one slojeve moždanog centra, moždanih struktura. Da li radi čeoni režen, da li radi limbički sistem, da li radi mali mozak ili radi produžena moždina? Da vidimo. Koji deo mozga radi kad smo milostivi? Da li je milost logična? Da li je milost stvar logike? Je milost ima logike? Pazi, on me uvredio i nije zaslužio, ja treba da ga častim i da mu pomažem. To ima logike. Racionalnosti. Koji deo mozga radi? Limbički sistem ili srednji deo mozga funkcioniše kada radi, kada smo milostivi. A kada smo pravedni, gde se rađa pravednost? Gde? U čeonom mrežnju. Dve osobe su potrebne da bi se dete začelo, te dve osobe su potrebne i da bi se dete razvijalo. Potrebno je majka koja ima kakvu ljubav. Logičnu? Nelogičnu. Totalno nelogična je ljubav žene, odnosno majke. Mi to kažemo bezuslovna ljubav. A ljubav oca kakva je? Racionalna i logična. Šta kaže otac? Volim te, volit ću te još više, ali šta moraš malo? Moraš da slušaš, moraš malo da se potrudiš da bi zaradio očevu ljubav. Pohvalit ću te, ali kada? Kad uradiš posao kako treba. Prva je temelj psihičkog života, kakva je druga? Druga nas postiče na čega? Da ne ostanemo potuljci, na rast i razvoj. Značenje pojma milosti, to je, ovaj, to je dugačka priča, to ne smem da se šta? Rekao sam da priča o mozgu ima veze i sa spasenjem. Ne možemo odvojiti šta? To je priča o opravdanju verom. Ne možemo razdvojiti dela i veru. Ne možemo razdvojiti pravdu koja nam je pripisana od pravde koja nam je dodeljena. Pravda koja nam je pripisana, to je pravda koja nam daje pravo na nebo. I ima veze sa limbičkim sistemom. Sa Hristovom beskrajnom, bezuslovnom ljubavlju. Šta kaže Hristos? Ili kad ta bezuslovna božanska ljubav, koliko poruku nam šalje? Koju poruku nam stalno šalje? Jednu poruku, takav kakav si, dođi, ništa ne treba da uradiš, tako? Ništa ne treba da činiš da bi zaslužio božansku bezuslovnu ljubav. I to je ta pravda koja nam se dodeljuje. A pripisana pravda, što kaže misao? Ona nas čini podesnima za nebo. Sa čim ona ima veze? Ona ima veze sa uslovljavanjem. Ona ima veze sa poslušnošću. To je ono što Hristos kaže, idi i više šta? Nemoj da grešiš. To već ima veze sa ponašanjem. I ona nas, kaže, čini podesnima. To je pravda koja nas posvećuje. I ta pravda, da bi mogla da se ispunju u našem životu i da bude dodeljena, da bude nama dodeljena, mora ipak tekako da radi naš čeoni režanj. I
Evo, u Bogu se nalazi, ili Bog je prvo prema nama milostiv, žalostiv, spor na gnjev, pa onda počinje bude i naš otac koji nas poziva na pravednost, na pokajanje. I evo, s ovim stihom bih završio, stih iz psalma koji kaže: silo moja, tebi ću pevati, jer si ti Bog, čuvar moj, Bog koji me miluje. Neka hvala našem Bogu što nam se kao milostivo, toplo biće otkrio i što je evo do ovoga časa bio sa nama u našem životu. Amin.